sve najbolje, drugove najljepše, djevojke, srce na dlanu meni su dale. Neka je prokleta 2009. kad si me očima plavim kao more zavela. Bila si ko prvi cvijet, samo mala palavica labuda, a ja noćna ptica nebo zna, da grešam bio sam. Ne pomaže mi rakija, džaba udara me kruška, pijan sam, ali suza muška peče baš, jer drugom pripada. Se opet na sunčanim skalama. Ćao, devojke. Malo smo se preznojile, čao, dok smo stigle do ovde. Stepenice, ali stepenice. Kako se provodite? Ma divno, fantastično. Super, divno. Stvarno, sve je super. Došli, doputovali i stigli smo malo i da uživamo u moru, se okupamo, da odradimo probu i evo. Koje večer nastupate? Večeras ili? Ne, večeras dodeljujemo nagradu i izvodimo par naših pesama kao retrospektiva dosadašnjeg rada. Da. A kome ćete dodeliti nagradu? Dodelit ćemo, ja mislim, Saši Kovačeviću. Za najalbum godine, jel? Ja mislim da da, pošto ja mislim da on ima čak dve nagrade, tako da nisam baš sigurna koja je nagrada u pitanju. Vi nastupate treći večer festivala, sa kojom pesmom? Pesma se zove Dve iste, Vladimira Grajića, onako balada jedna, tako da malo je drugačije. Pričaš da sam ti ja bolja nego sve druge žene, i da nisi ni znao šta je to ljubav pre mene. A sad mi kažeš kraj, viš čista mira, i da si ti kriv, al da ćeš tražiti neku što liči na mene. Dok si živ, dve iste, veruj mi, ne postoje. Zalud se trudiš, dve iste, al kopije loše se ne broje. Njih možeš da kupiš, dve iste, baš ovakve nećeš naći nikada. Dve iste. Vi ste baš uigrani tandem. Pa definitivno. Mi smo bili uigrani i sa Ivanom i Sanom, ali evo, uživamo i u ovoj trojici. Vi nikako ne odustajete od sunčanih skala, pa da li dolazite ovdje samo da bi se takmičili, promovisali pesmu ili da biste uživali? Pa pod jedan da bismo uživali, šalim se. Ne, prošle godine smo bile da bi primile nagradu za grupu godine, ove godine se takmičimo i pevamo, evo, igrom slučaja jednu pesmu u revijalnom delu. Inače, stvarno, obožavamo ovaj festival jer se uvek super provedemo, odlična ekipa, Jelena Petković nas uvek maksimalno ispoštuje i hvala joj na tome, tako da se jako prijatno osjećamo kad smo ovdje. Prelepo izvedete, ko je zaslužan za vaš izved, da li same brinete o njemu ili tu postoji neki tim ljudi? Samo naš tim ljudi, za koreografiju Miloš Paunović, šminka i frizura Dušan i Peđa, tako da mi stvarno ne menjamo taj tim. Prezadovoljne smo, prvenstveno smo prijatelji koji smo, eto, tako se dogovorili da sarađujemo i zaista smo i mi prezadovoljni njima i oni nama, naravno, i to je uvek super provod, nikad ne dolazimo u neki sukob ili svađe, znači uvek mi onako njima verujemo i uvek se to ispostavi kao dobitna kombinacija. Da li ste imali vremena danas da se okupate? Da. Da, da. Ja sam čuvala stvari, iako možda i nije bilo potrebno, ali devojke su živale. Da li vam prilaze momci na plaži? Ne. Ne, zato što prvo mislim, danas kad smo došli bilo je već i kasno i onda već je bilo jako malo ljudi na plaži. Zato će sutra? Pa sutra ne znamo, sutra nas čekaju i probe za nastup koji je preko sutra, tako da ne možemo baš onako da se opustimo kao kad bi privatno otišli na more, ali svakako ćemo iskoristiti sutra lep dan da se još malo okupamo i još naravno sa kolegama da se družimo lepo.
Devojke, puno sreće i uz vas smo. Hvala puno, hvala, pozdrav. Maskini sve, maskini sve, nekova noć ne prestane, da svoju mašnu s tobom raspali. Ne gori sve, ne gori sve, dok topim leca hajine, samo noća daj da osjeti. Žikić, drugi put na Sunčanim skalama. Miloše, ćao. Ćao, dobro večer. Kako ste? Dobro, vi kako te? Odlično. Nastupaš sutra na večeri Nove zvijezda, mada ja. I nisi Nova zvijezda. Nisam, ali eto, po drugi put na večeri Nove zvijezda. Sa kojom pesmom ćeš se predstaviti? Nastupao sam pesmu Vrela noć. Pesmu je radio švedski tim na čelu sa Jovanom Radomirom. On, Jovan Rek, Slađe Mitrović, tekst. Pesma je brza, letnja, za džuskanje, tako da nadam se da ćemo dobro proći, vidjet ćemo. Nadamo se. Da. Postao si poznat kao učesnik programa Idol, jeste. Zbog čega te poseta tako nije bilo često medijima? Pa nije bilo, ja sam posle toga bio posle Idola, recimo 6-7, evo ovo mi je, ne znam, 6 ili 7 festival za ovih 5 godina, da. I baš ne odustaješ od festivala? Ne odustajem, da. Nema me, malo se posvetio, nešto bio u fakultetu, mada je uporedo naravno bilo tu dosta svirki, nastupa po klubovima, ali do sada on ništa ozbiljnije što tiče albuma i ostalih stvari. Kada možemo da čekamo album? Pa evo, i dalje ne znam šta da vam kažem po tom pitanju, festival da prođe pa ćemo vidjeti, imam nekih dogovora, ali o tom porcu. Ali misliš da su festivali namešteni? Iskreno? Iskreno? Pa ja sam siguran da ima i toga na nekom festivalu, ali to je nekako postalo danas normalno, tako da ja mislim da većina ljudi koji dođe da se takmiče i ne jure više to prvo mesto, nego bitno je, eto, se čuje pesma, se plasira, dobra promocija. Da li si imao prilike da poslušaš i pesme drugih izvođača? Nažalost nisam, pošto je sve nekako ispalo na brzaka, ja trenutno ne živim u Srbiji već neko vreme. Pa sam preokupiran nekim drugim malo prijatnim stvarima, tako da nisam zaista stigao, ali čujem da su okej pesme. Da li će ovo leto biti za tebe radno ili paradno? Pa prvo leto da neće biti radno zbog tih nekih mojih privatnih obaveza, ali sledeće... Da ćeš se odmarati? Odmarao sam se već u Španiji pre 3 nedelje, planiram nešto u avgustu, ali još uvijek ne znam destinaciju, možda Grčka ili Turska. Kada možemo da te očekujemo u Novom Sadu? U Novom Sadu, a volim ja da dođem u Novi Sad zbog Cvete, vidimo se Cvete i ja uvek kad dođem tamo. Volim, prija mi nekako na tišina i onaj mir. Ne znam, zaista, eto, ništa u planu treba. Ništa, želimo ti puno sreće, hvala za intervju i bit ćemo uz tebe sutra. Hvala puno i naravno pozdrav gledalcima. Hvala.